Vremenske prilike nekarakteristične za proleće, hladni dani i produžena zima uticali su na pčelinje zajednice, kao i na vegetaciju, time i na količinu meda u pčelinjacima, a posledično na formiranje tržišne cene meda. Bagrema nije bilo sve osim ovde kod nas, u celoj Srbiji, Mađarska, Rumunija isto nisu imale Bagremovu pašu, tako da opet će cena meda biti sigurno visoka. Ko je selio pčele, imao je, imao je ovaj i, i čime da se pohvali, ali naravno to nije nešto što, što, su, što su neki prinosi koji pčelinjake um, um, drže u, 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 takvoj, u takvom stanju da to može kasnije da se isplati i, tipa, i livatska paša i kako god. Dosta je hladno vreme uticalo na to da sad ima dosta rojenja kod, kod pčelara. Pored toga što nema mnogo bagremovog meda koji je najisplativiji za pčelare, neizvesno je da li će moći kupcima da ponude i livatski. Livatska paša je dosta upitna bez obzira što ona traji dva meseca zbog ovih temperatura koje se najavlju do 40 stepeni. Svakako znamo da se za, za livatski med je potrebno da se, da, se, da se livade kose. To nije slučaj, dosta zavisimo od tog, od tog prvog cveta koji izađe, ako ga još sunce učini tako da izgori, da što pre prođe. Cena za kilogram meda je između 800 i 1000 dinara. Pčelarima pomoć u plasiranju proizvoda pruža Savez pčelara Srbije. Članovi udruženja pčelara Pirotska dolina nisu prethodnih meseci održavali redovne sastanke zbog epidemioloških prilika. Posle duže pauze sastali su se pre nekoliko dana. Miloš Rančić, predsednik udruženja, kaže da se nada da će u narednom periodu moći da se viđaju i dogovaraju jednomesečno kao i da će moći da organizuju edukacije.